I koji gledate kao, koliko je to sati kad se to dolazi doma? Pogledaj se kako izgledaš. Ja da se pogledam kako izgledam, pogledaj sebe kako izgledaš, monstrume jedan. Tata, jesi to ti možda? Ja ne znam. Jo. I najluđa osoba u familiji, moj deda. Ja kod njega u Zagorju spremam se za van, a u Zagorju nemate nigdje ići za van, išao sam u šumu i pita me deda kao, Gorane, kamo ideš? Ja rekao, deda, pusti me, idem van. I on, ne, sim odi, posluhni me. Ovi tvoji mladi vani, oni ti se alkoholiziradu, drogiradu, jebedu po parku i to tak bez kondoma s golim tak matara. Goran, tebi se vani svašta može desiti, zato ti ja lepo velim, ostani sa mnom doma. I možete pretpostaviti, stalno sam bio sa dedom doma, deda i ja smo pušili i gledali smo televiziju.